Ništa, jako teška utakmica kao što ste vidjeli. Ekipa Jastrepca nas je iznenadila pristupom, presingom po celom terenu. Nismo očekivali iskreno to. Iskoristili smo neke svoje šanse povede. Neke nismo. Neke nismo, mnoge nismo i eto, doveli smo do ovakve neizvesne završnice, nažalost. Moglo je lakše, ali šta je tu je, ovo je ipak prva liga. Dobro, imali smo i stativu i promašili neke zicere. Imali smo, nema veze, idemo dalje. Svaka naredna utakmica je veoma bitna nama. Znači, pristup mora da bude ovakav ratnički. U Beogradu smo imali to, ali nažalost nismo imali sreće i par igrača su bili odsutni zbog posla. Nadam se da idemo sljedeće kolo u Sremsku Mitrovicu. Ekipa Deusa ima 0 bodova, sad igra svoju utakmicu, ako i sad izgubi, oni su u velikom problemu. Imamo maltene zicer, da kažem, nadam se da ćemo što kompletnije i da odemo. Idemo korak po korak i kući ne smemo da gubimo. To je tačno.